Naglasivši da će voditi pozitivnu kampanju, predsednik Srpske napredne stranke Aleksandar Vučić rekao je da je sa socijaldemokratskom partijom Rasima Ljajića razgovarano o tome šta treba da se uradi za Srbiju, a ne o tome koga i kako da mrze. Osnovni cilj nam je da ne bude recesije, već da svaka iduća godina bude godina ekonomskog rasta, rekao je Vučić, ocenivši da je do sada mnogo postignuto, ali da može i bolje i više. Da nastavimo sa ekonomskim reformama, odnosno držanjem pod punom kontrolom fiskalnog deficita kako bismo u 2017. godini okrenuli trajektoriju javnog duga u suprotnom smeru i krenuli u odnosu na bruto domaći proizvod da smanjujemo visinu javnog duga. Takođe, naš cilj je da u naredne već dve godine spustimo nivo nezaposlenosti ispod 15%, da uradimo sve kako bismo naše obaveze prema članstvu u Evropskoj uniji ispunili u narednom periodu i da građani Srbije 2019. mogu s ponosom da kažu da smo mi svoj posao napravili, obavili, ispunili. Kao glavne razloge za koaliciju sa SNS-om, Rasim Ljajić naveo je to što su sa njima u vladi dobro sarađivali, ali pre svega to što im je zajednički stav da ekonomije i reforme treba da budu prioritet, ne samo tokom kampanje, već i tokom mandata buduće vlade. Postoji potpuna podudarnost kad govorimo o načinu na koji zemlju da izvedemo iz krize, a to su ozbiljne strukturne reforme koje smo sprovodili tokom ove dve godine, postavili ozbiljne temelje tim reformama i spremni smo i odlučni da ljude ne varamo, ne lažemo, ne obećavamo ono što je nemoguće, već da kroz reforme dođemo do toga da našu ekonomiju pre svega oporavimo i zemlju dovedemo na zelenu granu. Odgovarajući na pitanja novinara, Vučić je rekao da će Srpska napredna stranka narednih dana razgovarati i sa ostalim partnerima u vlasti, ali kako je rekao i sa nekim novim. Prvi čovek SNS-a istakao je da ta stranka u izbore ulazi znajući da se suočava sa najprljavijom kampanjom, u kojoj se, kako je ocenio, svaki dan izmišljaju najbrutalnije laži i plasiraju afere za koje se brzo dokaže da su izmišljene. Govorili su o aferi prisluškivanja, to je bila glavna afera. Ustanovilo se da niko nije prisluškivao određenu gospodu, onda su rekli reketirani su za 2 miliona evra. Onda, gospođo, pošto sam ja pročitao ceo iskaz, i ceo iskaz mogu da vam navedem, dakle, nikada nije videla Nikolu Petrovića, nikada nije razgovarala sa njim telefonom, jeste sa nekim ljudima iz EMS-a koji nikada nisu tražili novac. Lagali smo, pričali smo o tome danima, pravili priloge gde smo stigli, kako smo stigli, nastavit ćemo da lažemo po nekom drugom pitanju, pošto ovo baš nije tako ubedljivo prošlo. Baš zato je, nastavio je Vučić, odluka da se ide na izbore doneta u pravom trenutku, jer, kako je rekao, jedino na izborima možemo da se uverimo da ljudi veruju da zemlja ide u dobrom pravcu ka budućnosti ili će dozvoliti povratak u prošlost. Ja, vidite, neću da govorim o tome ni na koji način o našim protivnicima. Samo sam odgovarao na sve te laži i pokazao i dokazao da to zaista jesu. Za razliku od drugih, nikoga neću da molim za milost, nikada neću da idem iz ove zemlje, ni od koga neću da bežim, nikada neću da se sklanjam, nikoga neću nikada da molim za vlast. Nikoga u Srbiji neću da molim ni za glas. Ako ljudi misle da je ovo pravi i dobar put za Srbiju, neka nam daju svoje poverenje. Predizborna kampanja Srpske napredne stranke najverovatnije će početi u Leskovcu, a završit će se u Beogradu. Premijer će, kako je naveo, učestvovati na malom broju skupova. Ne idem na izbore i ne idemo na izbore da bismo imali većinu i da bismo vladali, već da bismo nešto uradili za ovu zemlju. I ne za pedalj ne odustajemo od politike koju smo zacrtali, a to jeste da završimo svoj posao za Evropsku uniju do 2020. godine, i da sačuvamo tradicionalno dobre i prijateljske odnose sa Ruskom federacijom, koje smo imali do sada, tako dobre da i ruska vlada kaže da nikada nije imala bolje odnose sa srpskom vladom nego što je to slučaj danas. Premijer je izjavio i da se očekuje značajan suficit u budžetu za januar, te da će se krajem godine govoriti o novom povećanju plata i penzija, najavljujući da će za dva dana posle 44 godine biti otvorena železnička stanica Prokop, Vučić je poručio da je i to još jedno obećanje koje je vlast ispunila.